агенция по стране города фильма за Кингер Крым Дарагима. Да, да. Супер, супер. Добре. Да не, можда интернет за оно престава, да би се бил каос. Можно на полу памо камере. О? Sjećam se ovoga, vidio sam negdje. Dobre, hakirao sam. Imao lokaciju arhiva, šta je sad, to je NS. Naravno... Da vas čekam, da vas čekam. O ne. Pip pip. Rip. No signal. Čekaj nas, Pera, može. Mi ćemo ovo raditi izgledati. Poštovani gledalci, raspad sistema svaki dan, ali pregurat ćemo i. Progurat ćemo, mi smo najveći, u fullu smo. Joj, kako sam glup, brate. Hoćemo... Uzmi helikopter i dalje. Gdje da ga uzmem, nemam helikopter. Na airport. Oni me jure sa istim autom kao ja što imam. Pa dobro, ajde, idi samo. Ubit će me. Neće te ubiti. A šta si ti sad radio? Što si stopirao? Gdje sam stopirao, vozim se proječe. Kako voziš? Za mene si stao. E pa, to je za tebe, to pita internet. Ja nisam ja, znači ja sam ja, ali tvoj internet nije ja, razumiješ? Zato vodi računa o njemu. Narkomani jedni, pobit će i mene, evo vidiš. Ljudi u crnom nas jure. Šta je ovo bilo? Šta je ovo bilo? Pukla su kola sva oko nas. Šta je ovo? E, sad nećeš ti sliču. E, nećemo ni mi. Oće, evo ga, što si mu u to prizvao? Pobit će nas, ko zečeve. Ajde, šta je ovo? Otvaraj vrata! Je li ovo moguće? Ma mani ovo, izađi, ajde. Pobit će nas sad, stani. Mani to, ajde ulaz. Pa evo mi. Jesi ulazio? Da. Sada me ne vidiš. Evo sam, tek vidim. E, sada zovem Rumira. Central, central, ne, ne, ne. Telefon tiški. Profesionalizam. Ajde stupar, ulazi. Evo me. Gdje da uđemo ovdje? Zeku smo malo pogurali. Eto ti šta se desi, čovjek ode da piški i... Evo, evo, stigao sam, šta bi? Svašta nešta, evo već smo mi ušli unutra. A jel da? Evo radimo. Fino se obučemo. Kao poštovani građani mi. Slušivač. Nemam. Nemam ja to, tako da ja bucne. Bucnjava po tebi kući, Pera. Šta je bre sad ovo sa GTA? Ja ulazim neku u vrata, sad mi nešto dodira. Polupo. Pero evo nas kod tebe kući. Ajde, odmah nemoj da se neko mrdne. Sad ću da vas polupam sve. Ja sam lano otišao negdje gdje ne treba. Ne. Ko te plaća da se kriješ tu? Ja sam u nešto unutra kao ovo ljubića sa sve, ono nije on sad. Nema veze, već sad ću onda te dobojemo. Nije ovdje. Kauboj neki sa šeširkom, a? Ženo. Ali ga ima tu negdje, nema ga. Gdje se oni plaše za svoje živate? Da, ovdje nije. Tebi. Ja ne mogu da... Zna, pusti.
Ne, jebem ti ova, hajde. Gdje ste, o, gdje ste vi? Pa sad ovo. Opa, izvim. Buraz, opet provaljujem u isti dom. Kak, i pancirimo. Ni metak neće ove sportske majice. Dođi, men. Aaaa, brat. Polupat ću ti vitrinu, men. Men, nemoj da se praviš bitan. Nemoj da se praviš kao da si na fiješ. Si pijes. A upravo pesak si. Ja bih volio da se otvori ovo. Ja sam... aha. Sezam, otvori. Ma beži bre od mene, narkoman. Opa. Vidi koliko luđaka. Jel da? Da, puno baš. Jao, pokupio sam, bežimo odavde. Idemo. Eno ga. Perimo. Ajme ima ovo. Ma, samo dva mjesta ima. Pa ništa, ali ćemo mi da se vozimo. Dobro, ajde. Pošto ti ponoćiš, ajde, vozi. Ja idem za helikopter. Onda. A Zeka? Samo jedan, ba, tebi. Znaš, epik, onako. Epik. Šta, ne mogu da gledam iz prvog pogleda. Što ne može? Ne mogu uvod da promenim, evo sam. Ne mogu uvod da promenim. E, sam i juri policija, ali mi boli uvod. A vidi, stvarno ne može. Gasa. Može. Vidite, ja sam to da ne ubijem. Atentat. Čekaj, Pero, pa ustavi vozilo, kad to otpina. A što uzeći? Jeste. Sustinic. I ločite se na. Hoćemo, ajde. Hoćemo. Ajmo. Ajmo. Stižem. Ajde. Opa. Ne, nemoj tamo, klizavo mi je. A ne tu da, e, tako. Ček. Što je sigurno. Dobro je. Gde ste ljudi? A dušite se tu, a? Dušimo se. Hoćemo agresor? Aha, čekaj, a šta je ovo dole? Nemoj agresor, to je shotgun. Ne, ovaj, kom? Suppressor, sto. Konspirator. Konspirator? Od što? Pa to bi bilo najbolje. Ajde onda. Jesi spremi? Jesu. Zašto neće da ide ova sad? Uje, šta ono? Ne. Šta radiš? Uje, šta ovo? Ovo! To! Your kasotka is beached. Znači da je... Baš lijepo, Darko Stoper. Vidi kako sam fino parkirao. Zamisli šta ljudi misle sad kad prolaze s to. Pa vidi, ali nakrivo je stalo. Da. Ali ja sam tu pokušao da je u parke volan između ovih stubova mosta. Poštovani gledalci, moramo da pratimo ovu leteću valkiru i još nam smećara smeta. Pa ti jedan možda pucaš. Samo nemoj pucaš u Valkyrie, dar, u avion. U ovaj Avenger, a? Pa da, nema pucati. A svem po Valkyru da pucam. Jel? Ajde. Čekaj. Evo ga. U Moodle? Sam ga pucam. Ovo leti. Moramo, ajmo. E, deći, uzo padobran, vamo padobran, deći, ovdje. Padobran. Aha. Dare, gdje si ti skočio već? Aha. Ajmo, skačemo. Ucaj. Akce. Znaš te odmah eksplodirao? Pa, pogodio si ga u zlatnu tačku. O, joj se. Jao. Evo, meni igra crkla. Odlično. Jel?
O, ne. Hvala baš, čekaj. Joj, treba tebe zaštitim, Dare, čekaj. Jel? Jel, ja mogu da, ne mogu da ulazim. Nema veze, ajde, uzmi drugi, ja moram brzo ovo da ostavim. Dobro, onda dosta, ajde. Pa evo, tu je se radio, samo. Pa nisam. Pa jesi. Pa jesi. Kako jesam? Imamo tvoje posmrtne ostatke i verujem da ćeš uskoro biti bolje. Tako je, tako je. Očekujemo da će sutra već. Jesi gledao zeći Jamesa Bonda? A, svakak čast, ovo je bilo profesionalno. Zeko, nakrivila nam se ova submarine. Čekaj, sad ćemo da pokušamo. Zeko, nema ovome pomoći bez juga. Znači, ne možeš. Mora da povuče, boga mi, a? To. Tako da, to je to za ovaj heist prepare.